Diego, Diego no, Diego, Diego no, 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 Godamo posle tamburaše, dođe, ostane za noćiš kod mene. Čestite rođendan tvom bratu. Kome? Rudaru danas. Rudar, srećan ti rođendan! Čujemo, brate, ide... Da si živ i zdrav! Ideš kod Branke malo večeras da praviš kaos. Ide bre. Matko zna. Ide mi rekao, kaže rezervista. Stripi sojke, moj ti. Ne radi bre. Da, otkaz. Ne radi, kaže mi. Što? Ne jasno, neću da mi kaže. Kako zna? Ona mi rekao. Mira. Ko ti rekao? Mira. Mira. Što? Ne radi čovjek, bre. Pa zašto? Ne znam. Da si nije primio to na slavu? Da, njoj kaže, neko mi kaže, rekao mi je, ruki. Malo me hajpuje, kaže. Ovaj... Reklamiram Instagram. Reklamiram Instagram. Pa to je normalno. Nemoguće, nije toliko luda, ne radi bre više. Nije da si on primio to, da može da se živi, što da te prepoznaju na ulici. A uleba se jeba. Oh,